Šta bi bila vaša poruka budućim generacijama? Oho, mnogo bi poruka, ali ajde ovo neću najglavnije reći. Pa prvo bih molila one koji su se tek rodili i tek počeli da rastu, da gledaju da budu zdravi. Prvo, poruka prva da se sačuva zdravlje. Onda druga bi poruka bila da se stekne što više znanja, da se ima radoznalosti za sav život oko sebe, i opipljivi, vidljivi i psihički, da se sazna šta je bilo pre nas, pre toga deteta, pa prema tome da se upravlja šta će posle biti. Pa bi poručila da, naravno, vole ceo svet, sve ljude, ali ponajviše da vole svoju domovinu. Da se sećaju uvek ko je za tu domovinu umro, ko je sve izginuo, i da ne možemo mi nju harčiti onako kako je nama volja, nego otprilike prema idejama onih koji su za nju umirali. Rekoh li, znanja mnogo da steknu, da čitaju puno. Svaka knjiga donosi jednu novu oblast znanja. Pa za Boga, ova jedna šetnja po ovoj porti, i meni samoj koja sam 300 puta ovdje bila, donela je neka znanja, a kamoli detetu. Sve čega se dotaknemo i čega i što pogledamo, donosi nam znanja.